sada, dame i gospodo! Teško mi je malo uz ovaj ritam da razmišljam. Naša sljedeća tema je porast nataliteta. Ne, ne, nije porast nataliteta. Ovo tuc me asocijera na porast. Dobro, Nastiću, čovječe, šta je sad ovo? Marshall Jefferson. Dami gospodo, Marko Nastić, eno ga! Ok, i ova će se pesma, pretpostavljam, čuti na fenomenalnoj žurci pod nazivom Retro Spektakl 19. maja, kojom obeležavaš velikih 20 godina DJ karijere. Tako je, 20 godina, velikih 20 godina. I jedna od tema koja će se naći, ali sama ideja retrospektakla je da prođemo kroz 20 godina, od 97. do 2017. I za sve to će se potruditi mojih 30 prijatelja koji će napraviti sa mnom jedan ogroman back-to-back set. Znači ja ću raditi back-to-back sa 30 DJ-a. Ne znam da ste to nekad videli, čuli. Ja sam u jednom filmu, zove se Grupnjak. I got you. Ovo zvuči tako, da, i mislim da nikad nije bilo tako nešto ovde. Moram da priznam, sam malo uzbuđen jer ne znam kako će to zapravo da ispadne, jer treba iskontrolisati svu tu muziku sa svim tim ljudima. Šta još reći, Hangar Luke Beograd. Sam rekao to. Rekao si, dakle, meni je zanimljivo što će i današnji poklonici muzike za ples moći da uživaju, ali i mi dinosaurusi rejva koji ćemo se podsjetiti hitova od 98. pa... Zbog tebe sam spremio Underworld. Ima? Aha. Da, ajde o! Marko, zašto je kultna industrija, mesto naše mladosti, bila samo tad, tih nekoliko ludih godina i nikad više ništa slično se nije ponovilo u Beogradu? Imaju li današnji klinci takvo mesto i takvu energiju i zašto ne? Pa imaju klinci puno mesta sada, mada mislim da to vreme, velika razlika je u tome da je to bio bunt i to je bilo neko naše mesto, recimo sad ljudi koji idu na rodnjaki dole dođu na tehno, a to pre nije baš bilo tako, to je bio neki naš mali uzan krug. Okej, ona scena se komercijalizovala i to je bilo logičan napredak svega toga, ali nekako mi se čini tada, bilo nas je malo i volili smo se, a sad nas ima puno i volimo se i dalje. Da li si danas nostalgičan prema tim vremenima industrije, Omena, Teenage Techno Punksa i onoga kad me nisu pustili u klubu jer nisam imao patike? Lažeš, vidio sam te tada. Nije, u onaj lagu me nisu pustili. Pustili su te. Ma nisam. Bio si zalepljen za plafon. Imao sam štikle, da, što kaže glumac. Pa jesam malo nostalgičan, mada mislim da je scena sad dosta bolje. Ima bolje produkcija, sve to bolje prikazano nego tada. Tada je tek bio početak, mada taj početak je bio baš sladak. Dobro, rekao si bit će i Underworlda, hoće li biti It Statica? Pa možda, da, ti voliš trance, ali tako? Ajmo malo o tome. Zbog čega već 20 godina ne voliš trance? Nije to istina. I šta je to što trance nema, što ima recimo hard techno ili minimal house? O čemu je reč? Nije to istina, ja volim trance. Zapravo i Static je dobar, sviđa mi se. Hoće li biti Orbital? Obavezno, obavezno. Chemical Brothers može li jedna pesma? Možda, vidit ćemo, to nismo još odlučili. Dobro. Šta treba poneti na ovaj rave? Naravno, cvike za sunce, ranac na leđa, nešto naranđasto. Pištaljka. Pištaljka, eventualno fluorescentno zeleno i puno vode. Zašto puno vode? Ne, tad su se nosile one male flašice, mislim da treba one veće od 2 litra. Pa puno se ožedni od plesa? Baš se ožedni. I gleda se ovako jer je laser i moraš da vidiš DJ-a. Jesi i dalje gleda ovako? E, promenilo se, sad se nosi crno. Više nije fluorescent. Dobro. Marko, DJ si naravno zbog devojaka. Uglavnom. Zbog puno devojaka. Mladih koje se same nude. A pogledajte ga danas, dame i gospodo. Srećno oženjen, muž, otac, pa još radi na porastu nataliteta. Marko, ima li se vremena danas za tuc? Hoću reći, kako usklađuješ nastupe i porodicu? Pa naravno da ima. Porodica mi dosta pomaže u svemu. Studio je kod kuće, tako da sve može se stigne. Mada dete zna da to sve onako, da skrčka, da bude teško. Hvala lepo, vidimo se 19. maja na Retro Spektaklu. I da čujemo ono što si nam napravio ekskluzivno. Evo nam je remiksovana špica, ekskluzivno.
ekskluzivni 24 minutes mix by Marko Nastić. I ljudi, obavezno neka neko ponese gas masku. Kakav je rave bez gas maske? Pa šta neko, uzet ću ja ovu moju što sam spremio za Hrvate koji su.